Pa odluka da prihvatim mesto glavnog urednika televizije u osnivanju za mene pre svega bila veliki izazov. Znači, pošto sam ja osoba koja jako voli izazove, onda mi je to značilo jednu priliku da se okušam, da odradim jedan posao na kako sam ja mislila da treba. Znate kako kad školovani novinari dođu s fakulteta, onda ih nakljukaju znanjem, pa onda oni su željni da sve to primene u praksi što pre i što bolje i da na neki način se to odmah vidi kroz neki program. Pa dobro, tu su dve stvari. Prva je ta da sam ja već nešto radio u pitanju, po pitanju informisanja, po pitanju medija. Ja sam imao pre toga i svoju privatnu privatne novine, baš su sa nasom privatnik i, znači, bio sam u toj struci, bavio sam se, iako sam radio to, znači, mediji, televizija i novine drugačiji. Međutim, to je jedna, znači, ipak sam, to je bio izazov. Drugo, zato što ja mislim da je i ponuda bila otud i zato sam ja prihvatio, što malo i neskromno, zato što sam ipak relativno dobro poznavao našu opštinu. Radi se o lokalnoj televiziji i ja mislim da urednik može da bude taj i treba da bude onaj koji poznaje dobro sredinu, koji poznaje dobro ljude, koga ljudi poznaju i kome ljudi veruju. Pre dolaska na televiziju Kanal M, ja sam radio dopisništvo RTS-a u Jagodini i tamo sam ispekao novinarski zanat. Radio sam kao novinar, reporter, urednik. I kada sam došao ovde na televiziju, ekipa iz tog dopisništva RTS-a je u stvari bila ta koja je postavila osnove ove televizije. Koleginica Zorica je bila urednik. Posle godinu dana, kada ona je dala otkaz, nije više bila urednik, došlo do toga da gazda mene postavi za urednika kao najiskusnijeg. Direktor je došao, sećam se, baš sad kad si me pitao, sećam se negde oko mog rođendana u oktobru mesecu, ujutru smo se sreli, mi smo se obično viđali ujutru i uveče, i do kasno u noć. Kaže, Sale, imam jednu lepu vezu za tebe, odnosno imam poklon. I sad ja sam mislio, to vreme smo, ako sećaš, delili poklone, imali smo tu datume zapisane koje, kad slavio koji rođendan, i ja sad mislim šta znam, nešto je ekipa skupila za kolegu iz jutarnjeg programa. Međutim, direktor kaže, mi smo razmišljali i bilo bi dobro da ti budeš, baš otprilike tim rečima, glavni odgovorni urednik. Ja sam našao malo zatečen, ali rekao sam ono koji obično može. Znaš, kao i ovom poslu sad što radim, nije to različit mnogo poslova od ovog koji smo radili zajedno godinama. Ja za neke stvari koje ne znam kako da uradim, kažem može, pa onda tražim danima ili noćima ili satima rešenje i onda to bude to. Pa moram da priznam, nije mi bilo sve jedno, bez obzira što sam od početka ovde i što sam učestvovao u kreiranju, indirektno u kreiranju programa, ipak sam shvatio težinu tog posla i obaveze koje prihvatam. Predlog i vlasnika je bio taj, ja sam shvatio to kao neko, da kažem, privremeno rešenje, ali sam zaista ozbiljno prihvatio se obaveze i koliko toliko trudio sam se da zaista bude taj rad onako kako treba da bude na televiziji. Sećam se da smo strašnu tremu svi imali. Recimo, najveća teškoća koju sam ja imala ovde bila je ta što sam morala od početka da gradim tim sa kojim ćemo raditi. Znači, izbor kadrova, beskrajne audicije, jako mnogo ljudi, jako mnogo kandidata koji su dolazili tražeći posao, tražeći neko mesto. I sad, nema tu mnogo vremena da se u tih možda nekoliko minuta koliko vi radite intervju sa nekim čovekom stekne kompletna slika, a sad trebalo nam je sve, znači počev od tehničara, tonca, snimatelja, kamermana, do novinara, do spikera, sve nam je trebalo i sad je trebalo biti mudar i doneti pravu odluku u pravom trenutku šta, koga za šta iskoristiti, da tako se grubo izrazim. Znači, pa tako se dešavalo da su neki ljudi krenuli kao spikeri, a na kraju su se ispostavili da su fantastični novinari. Ja nisam primetio da je niko
hteo da me bojkotuje, da je neko hteo da mi podmetne nešto i tako to. Naprotiv, to je vrlo interesantno, uopšte ne preterujem. Emile, uopšte ne, svi su hteli da mi pomognu, svi do jednog su se trudili da mi pomognu, jer su nekako, ja mislim da ni u jednom kolektivu ne vlada, mislim da je to potreba u televiziji, jer je to zajednički uspeh, svi su to merili kao to zajednički, kad gledali smo kad se priprema neka emisija i kasnije u montaži, svi su, bez obzira da li je neko radio tu emisiju ili mi smo tada imali, sećate se, veoma bogat program i tako da svi su navijali za druge, svi su se radovali, nije bilo zavisti, pogotovo prema meni. Rad na televiziji u to prvo vreme kad sam ja postao urednik, obeležili su neki događaj vezani za društveni život, a to je pre svega ono nesrećno bombardovanje koje je bilo, kao što znamo, u proleće 99. godine. I sad, da li je to zbog toga što je narod bio baš, bilo mu je dosta svega i valjda je želeo da da sebi oduška. I tada je došlo do onog buma sa pozdravima i željama. Svi su svakog pozdravljali i čestitali sve živo i došli do toga da bude i preko 100 pozdrava u toku dana. To je naravno bilo vrlo teško za urednika da sastavi programsku šemu, jer su se pozdravi primali u toku dana i programska šema se stalno menjala, a trebalo je da se odradi informativni deo programa. Znali smo da krenemo sa pozdravima u rano popodne i da završimo do kasno u noći. Zahvaljujući tim pozdravima, mogu tako da kažem, pošto nismo mogli da ispratimo sve ostalo, gazda je došao na ideju da otvorimo i još jedan program, odnosno još jedan kanal. Bio je to Super M, tako da sam ja istovremeno bio i urednik kanala M i urednik televizije Super M. I pored toga, još jedna stvar koja je bila tu u to vreme kad nas je bilo dosta, radili smo i Review M. To je bio časopis dvonedeljni koji je imao zadatak da isprati sve što se događalo i što se radilo na televiziji. Tako da sam u isto vreme pored dve televizije bio i urednik časopisa Review M. I mogu da kažem, nije bilo dosadno. Pa da se vratimo u 2001. godinu. Ja sam tada počeo da radim na televiziji. Čitao sam vesti. Pa posle izvesnog vremena, opet isto ovako bilo kao što sam ti rekao iz urednika. S tim što smo tada imali malo komplikovaniju situaciju. U Paraćinu uopšte i ako se sećaš na nekim drugim većim televizijama, ajde da ih ne pominjamo sada, taj jutarnji program i uopšte živi program nije bio zastupljen. I opet isto pitanje, opet sa istih instanci. Sale, možeš li ti to da radiš, a da ne zauzmeš mnogo potencijala, mnogo ljudstva? Ja sam opet rekao mogu. I onda kako je to krenulo? Prvi jutarnji program, odradimo mi kako odradimo. Mislim, svima je bilo malo, ajde da se koristim žargonom, frka, da li će to da uspe, da li neće, kako će to da izgleda, kako izdržati sat vremena pred kamerama kad te gledaš, šta znam. U svakom slučaju, bar 50.000 ljudi u ovom okrugu su neki naši potencijalni gledoci. Pa, televizija je radila, malte ne, koncepcija programa je bila ista, nastavili smo istim tempom, imali smo mali broj ljudi i to je bio ovako jedan problem kod nas organizovati se, jer događaji su nam diktirali svakodnevne obaveze naše, trudili smo se da ispratimo sve događaje onoliko koliko smo mogli. Prvi utisak koji sam ja imala o Paraćinu, s obzirom na to da nisam mnogo bila ranije upućena na Paraćinu, imala sam nekoliko prijatelja u Paraćinu, poznanike neke, u Paraćin smo dolazili da kupujemo, recimo, i u Paraćin smo dolazili uglavnom u nabavku kad su u pitanju, recimo, neke kvalitetnije stvari što se tiče štofova, na primjer, dok je još štofar radila i tako. I meni je Paraćin tada, pre nego što sam počela da radim ovdje, izgledao kao jedan trgovački centar, znači tamo smo išli ciljano. Nisam se mnogo bavila Paraćinom, znači jednostavno nisam bila upućena u njega. Onda sam došla da radim ovde i stekla sam potpuno jednu drugačiju sliku jednom gradu koji je jedan divan srpski gradić. Tu i tamo bi je tada trebalo, barem po meni, nešto što šta popraviti malo, ali mi smo se stvarno trudili. To vreme mislim da je
ideja ove televizije, da bude gradska televizija, bila sjajna, jer smo zaista išli bukvalno od jednog do drugog problema u gradu, ukazivali na to, često se vraćali, pa su i apelovali i molili i mnogo smo stvari popravili, baš zahvaljujući ovoj televiziji. Pa to je bilo vreme pred ovo NATO agresiju. Svi smo radilo se i u privredi. Mi smo svi pokušavali to opterećenje koje je visilo u vazduhu, šta će biti, da na neki način, ali je to bilo veoma teško vreme, po meni, barem tako sam ja osjećao, trudili smo se svi da ne budemo opterećeni, da radimo, ali to je visilo nešto u vazduhu i tako, u gradu se razgovaralo dosta i o poslovanju, o privredi, ali svaka druga reč je bila šta će biti, da li će se napraviti sporazum i tako to, kako će da izgleda Srbija u narednom godinu, šta će da se desi i Boga mi ja to ne mogu da zaboravim, mada smo svi, to nije čovjek sa strane, čini mi se, nije mogao to da osjeti, ali mi smo svi i kad smo radili ovaj posao stalno i kad smo sedeli za kafom i tako, stalno smo se vraćali na temu šta će biti i tako to, i to je izuzetno prisutno, bakar kod mene bilo i kod ljudi s kima sam se ja družio. To vreme, kao što sam rekao, pre svega obeležila je politika. Postojali su veliki pritisci opozicije da se emituje ono što oni žele da kažu i postojao je pritisak vlasti da se to ne emituje. Mi smo uspjeli nekako to da izbalansiramo i mislim da ne treba trošiti reči na to. Mogu da kažem samo jedno, da ti političari pojedini koji misle da su mnogo važni dolaze i prolaze, a televizija ostaje i dalje. Ja tvrdim, ajde da kažem odgovorno, da je Paraćin idealno mesto za one koji hoće da rade, da mogu da nađu posao i da uspeju i da se probiju i da dostignu neke stepenice, šta znam, u tom svom željenom poslovnom usponu. Mislim da je grad bio dešavanja su bila više nego ranije i malte ne, svake večeri su bili neki događaj, da li su u samom centru, znači sportsko leto, ili je u kulturnom centru bilo neko predavanje ili izložba ili gostovanje i tako. Radi se o gospodinu Branku Sekuliću. On je tada bio direktor gradske čistoće, ako se ja toga ne varam, i bilo je leto i ja dolazim kolima iz Jagodine, znači prođem preko pored mosta, pa skrenem pored crkve, svuda kontejneri prepuni, smeće po ulicama, zaista je bilo jako mnogo, mislim da se i lošeg mirisa, da ne kažem nešto drugo, i mi smo onda najviše, mnogo pažnje usmeravali na to, na gradsku čistoću, i gospodin Sekulić je mislio jednog trenutku da smo se mi nešto okomili na njega, pa je onda čak malo se bio i neljutio u jednom momentu, dok naravno to nismo izgladili na opšte zadovoljstvo, u stvari pre svega građana, tako da su kontejneri od tada bili neprekidno čisti, nije bilo smeće po ulicama, redovno su se praznili, bilo je jako mnogo korpi novih po gradu. I gospodin Branko je prokomentarisao to kad je došao da gostuje u jednoj emisiji. On je prokomentarisao, to jeste da smo se mi malo ljutili sve, ali bitno da smo mi postigli cilj, bitno da je Paraćin čist. I smo imali onu emisiju Među nama. To je bila veoma po meni, mislim, ja sam volio tu emisiju zato što sam hteo da prikažemo te obične ljudi i tako, i onda smo toga se sećam veoma dobro, trebali smo da obavimo razgovor sa Ljubinkom koja je bila telefoniskinja u opštini, ona je žena slepa, i onda ja sam se s njom čuo, zakazali smo sastanak u njenom stanu i tako to, sećam se, tu je bio Ivana je išla, Štjepa i ja sam onda išao. Prvo, ona nas je primila malo onosku valom kafu, i drugo što je mene fasciniralo tada, ona je gledala, ona je redovno pratila naš program.
Kanal M je znala skoro i informativni program i ovo među nama redovno. I tada je ona nama, mi smo bili fascinirani svo troje, kako je ona pratila. Gosti u polu pripiti sa, direktno iz svojih domova sa Slava naručuju pesme i jedno veče oko 11-12 mi radimo pozdrave, zove čovek da mi pustite hitno te i te pesme, hoću odmah da čujem. Dobro, nema problema, ja ustartavam pesme, kolega radi, realizuje. Pustimo mi te pesme, idu pesme u program i zove čovek. Pa gde su moje pesme što sam naručio? Pa rekao, gospodine, upravo idu u program. Pa kako idu, evo, kaže, ja okrećem radio stanice, nema ih nigde, kaže, ni na jednu radio stanicu. Da bi se nešto dobro odradilo, treba imati x podataka, x papira, znači zbog čega, šta, kako, kad, ko, recimo, ako dobija nagradu ili već bilo šta. Verujem da znaš o čemu pričam, recimo x tih živih prenosa kada smo imali i sajam i neke druge stvarčice, radili smo malte ne iz rukava. Jedan drugom dobacujemo papire, doduše to je uigrana ekipa i kamermani i montažeri i ton majstori i oni koji rade realizaciju. Jedan skloni kameru na drugu stranu, ja bacim papir ovamo, pitam nekog već nešto sa strane ili sve to. Možda za nekog izgleda napeto, ali sve to je jedna lepa igra za one koji vole ovaj posao. Evo nas ovde sada ima malo 17-oro, 18-oro ljudi, ali smo i kao jedna porodica, zaista. Mi znamo i privatne probleme naše međusobno i uvek uskačemo jedan drugom da pomognemo onoliko koliko se može, ali zaista nikakvih problema nemamo što se tiče i tih međuljudskih odnosa uopšte. Najveći moj profesionalni izazov ovde bio je da napravimo nešto, da to je kao kad pravite kuću pa od temelja krećete pa onda dalje dodajete, skidate, menjate i tako. Ja sam se zaista trudila da mi od ove televizije po nekom mom viđenju napravimo jednu lepu malu gradsku televiziju koja će biti onako tip top za stanovnike jednog grada. Trudili smo se koliko god smo mogli, zaista ja sada mislim da smo i u tome uspeli, možda neko ne misli tako, ali eto, to je ono što mi je zaista ovako predstavljalo profesionalni izazov. Nisam do tada radila ništa slično. Ja sam novinar 12 godina bila, završila sam novinarstvo i svaki posao u svakoj redakciji je drugačiji. A ovo odavde je bilo sasvim drugačije i u profesionalnom smislu, a drugo i u međuljudskom smislu, da tako kažem, i u smislu međuljudskih odnosa. Prvi put sam bila u situaciji da sam ja ta od koje će možda nekome nešto da zavisi. Moj profesionalni izazov jeste da Kanal M bude vrhunska lokalna televizija. I na tome sam uvek zasnivao i u tome, i tako je danas kao gledao, tako i gledam. Znači, i zato mi je ta televizija interesantna i mislim da će biti uvek interesantna. Televizija i želje i neke koje smo imali da postignemo ne znam ja kakav program su bile dovedene u okvir onoga što smo imali i prema tome moj najveći profesionalni izazov na televiziji u stvari bio obuka kolega i tako kako se kaže kadrova koji su tu došli, jer kao što sam rekao na početku televizije došlo nas nekoliko koji smo imali iskustva ranije, a posle toga su na televiziju dolazili ljudi bez ikakvog iskustva i te kolege i koleginice su kasnije čak i postale urednici na opštinskoj televiziji, urednici informativnog programa i što je najvažnije, ispekla su zanat kako treba. I to mi je bilo najveće zadovoljstvo. Znao sam šta će se desiti ako dobijemo još jednu Matrox karticu, još jednu digitalnu kameru, još jedan Photoshop ili već šta. Kažem, možda je moglo da bude malo drugačije, da je sad ovo znanje i ova pamet, da se to možda malo bolje organizuje ili već šta, ali to je izuzetno jedno životno iskustvo i ja mislim drugarstvo i prijateljstvo stečeno do kraja života. Pa ako hoćeš iskreno, ja imam neke namere kad malo svedem svoje trenutne obaveze poslovne da opet nešto radim na televiziji ili neku emisiju ili već nešto, šta? Šta se budemo dogovorili, u stvari kako urednik kaže? Pa meni je bio najveći izazov učestvovanje u organizaciji i taj prvi naš, da kažem, uživo prenos koji smo odradili. U crkvi je to bilo prenos liturgije,
za nas ovako malu televiziju, to je bio jedan veliki izazov, s obzirom da se dobar deo tehnike iz studija morao da se iznese na teren i da se to odradi profesionalno. Mislim da je to bilo onako jedan zaista izazov za sve nas, a posebno za mene kao jednog od odgovornog i organizatora svega toga.